Kao po običaju, prelazimo na igru dana. U ovom slučaju naoštreni smo se rekvizitima za badminton i možemo da počnemo. Siguran sam da će se mnogi od vas sjetiti lipe stare igre koju možete igrati kao mi u prirodi ispred zgrade. Pa, gledamo se u parku. Irina, pređi tamo. Možete igrati u paru ili rasparu, vaš izbor. Boki, hoćete li da igram ja protiv vas dvoje? Ajde, pređi tamo. I da vidimo ko je bolji. Naravno, ako izgubimo, ostaćete bez večere. Za sad navijate za vašu večeru. Oj, Boki, miće i večere i doručka. Ajde, idemo. Ovu igru možete igrati sa ili bez mreže. U ovom slučaju imamo jako lip rekvizit. Možete se poslužiti nekom trakom koju ćete razvući između dvije grane ili jednostavno naći neki prostor pa bez mreže lipo se zabaviti. Postoje pravila za badminton, ali vi možete sve improvizovati u cilju dobre zabave. Do gledanja. Pozdrav!